I pozdrav ljudi, ja sam Bani, danas ćemo igrati Hunger Games na Sarmacraftu. Vrati Sarmacraft, ali je to retardirano. Amo, napred, napred, napred. Napred! Ne, ubagovalo, ajde. Brate, kako su svi stigli pre mene, a držim... Okej, ja bežim, brate. Ja bežim, ništa nisam uspio da uzmem, znači... Ne shvatam kako su svi prije mene stigli, a držao sam se brzo trčenje, mislim, ne kapiram. Tamo imamo jedno selo. Idemo u to selo. Ajde, idemo u selo. Ovdje ima nekoliko kovčega, to znam. Ali nisam siguran. Čekaj, uvijek helikopter tamo. Rasturaj. Mora da ima bre nešto, neki kovčeg ovdje. Bež. Ajde, hoću ja prođem bre. Ja. Mnogo, vidio, ja sam se vratio. Koga jebe, ovi su otišli. Tako da možemo da idemo do sredine da vidimo da li im je slučajno nešto ostalo, pošto sam 100 puta igrao i vidi, dobio sam štape. 100 puta sam tako igrao, pobegao i otišao tamo, našao sam mačeve i tako. Ali to je jedino ako vas usere, tako kao mene, da ste usere kao ja, pa... Prati, gledao helikopter ovdje. Jao. Tamo je. To sam ti ja. To sam ja. Čekaj, ovo je kraj servera. Čekaj bre, gdje smo, ovaj Hunger Games će totalno da propadne, fuck, eno ga tamo neki lik. A ti propašće mi klip. Čekaj, idemo u ovu šumu ovdje. Jebote, baš moraš da baguješ, a? Jebote. Dobro, ajmo na drveće. Ćemo se malo ko majmuni penjamo ovdje i tu ćemo se krijemo. Dobro. Barem smo živi. Do sada... Opa. Bro. Fuck. Bežim, ogladneo sam, nemam hrane, nema nigdje ni čestova. Čekaj da, ne. Evo ga čest. Aleluja. Da, 2 zlatne jabuke, brate, mi smo pomilovani. 2 zlatne jabuke, brate. Čekaj da pojedem jednu. Što sam gladan. Dobro, drugu ću da čuvam. Ajde, poneću ovo. Ne, evo, strijela ću je držati. Daj mi neki čest. Očekivao sam neki mač ili tako nešto, ali ništa nismo dobili. Nema nikoga. Da li je ono kovčeg? Jeste. Ne, nije to bundeva. Jebem te bundevu. Da li je ono dole bundeva? Ne, to je cveće, brate. Koji sam ja debil. Evo ga. To, mač. Imamo još streli i malo hrane. Super, znači sad možemo i lukom i strelom da ga gađimo. Ako naletimo na nekoga. Da li ovdje ima neko? Moram da pazim. Ne, ovdje nema nikoga. Da preskačim. Huligani, preskači. Čekaj. Da li u ovom ovdje auto ima nešto? Nema. Opa. Ajde se popnemo gore, možda ima nešto. Još kad bi mogli da se popnemo. To bi kidalo koliko bi bilo dobro. Čekaj bre. Šta je bre ovo? Ovo su neke kućice za pse. Ovo je neka zgrada. Idemo unutra, možda nađemo nešto. Vidi kovčeg. Opa! Daj sve. Sad nađemo crafting i da napravimo metalni mač. Sada bi to bilo ekstra. Čekaj da se mi obučemo. Okej, nije loše. Nema potrebe da brzo trčimo, idemo lagano, nema nikoga. Samo da vidim. Da li ima nekoga ovdje? Da, jedan lik je blizu. Moram da se pazim. Sad. Kako se gore popeti? Dobro.
Sad je ovo malo parkour i tako. Ma nema šanse, vidim ja. Nema teoretski šanse se gore popnem. Ma kako, vidi česti. Nekako moram da se popnem. Aha, čekaj. Dobro, tu je, fuck. Previše gubim života kada ovo radim. Ne, juj, brate, ubio bi se da sam pao, Znači, tačno mi se roknuo ko se roče. Okej, šta sad? Gdje sad i kako sad? Nekako moram da dođem do njega. Da li sam se sjebao ili da? Čekaj, aha, mislim da treba tamo skočiti. What? Fuck. A jao! Ma, sješi. Nema šanse. Čekaj, kuda bi sad mogli da idemo? Ajmo ovdje. Unutra imam osjećaj da ima nešto dobro. Kako se ovdje ulazi, bre? Ovdje nema nikakvih vrata ili tako nešto. Nikakvih. Evo ga. Vidio pečurke unutra, brate. Koliko je onom liku koji je pravio ovaj server trebalo da napravi ovo, jebate? Pa meni bi živci popucali, Mislim, gledaj ti ovo, brate. Napravi ovo. Wow. Brate. Kovčeg, nešto, neki kovčeg, nešto, bilo šta. Eno ga. Idemo, fenomena. Ujebote. To. Ajde, u stvari sve ću pokupim. Pa nek oni vide šta će. Ok, mi smo sad... Čekaj, vidimo, da li neko dolazi? Ne, dobro, ajde da se mi obučemo. To... Pantaloni, imamo ekstra. Dobro, lepo smo obučeni. Imamo 3 metala, ovdje nam je i crafting. To. Čekaj, to i to. Da, to. Lepo. Aha. Dobro, to smo sve uzeli, ovdje smo lepo obučeni. Čekaj. Jao, jedno ga dole. Jao, brate. Jao. Samo nek se popne. Iskasapit ću ga ko siljoče. Samo nek se popne. To ću sve dostavim i to ću dostavim. Fuck! Mamu li ti tvoju, desi? Dođi. Dođi vamo, desi. Maca ne, desi. Hvala za strelu, ona nije trebalo naša. Gdje je bre budala ono? Aha, eno ga dole. Dođi vamo. PvP je, PvP. Neću crk. Dođi. Maco, ne! Zašto ja? Ok, čao.